Nine uskoro će u Nišu dobiti priliku da učestvuju u programerskom izazovu. Jednom od brojnih događaja koje organizuju različite organizacije pokušavajući da unaprede IT sektor i IT scenu ne samo u Nišu, naravno već u čitavoj Srbiji. O tome danas govorimo sa Milicom Nastasić, jednom od dve Milice po koje je prepoznatljiva organizacija IT Connect. Čućete i čime se oni bave. Najprej Milice, dobar dan i dobrodošli Belami Popor. Dobar dan, hvala puno što ste nas pozvali. Vi ste aktivni već nekoliko godina i vaša organizacija trudi se da poveže sve aktere iz ove scene. Ovo je, ako se ne varam, prvi put da organizujete nešto i u Nišu. Tako je. Šta ste spremili? Evo ovako, u saradnji sa kompanijom Quantox Technology mi smo pripremili, kao što ste rekli, jedan programerski izazov plus dva predavanja za programere i druženje. Želeli smo neki način da malo aktiviramo IT zajednicu u Nišu, jer znamo da ima mnogo dobrih IT stručnjaka i da im damo mogućnost da pokažu svoje znanje i istovremeno osvoje lepe nagrade. Jasno. Kada je u pitanju organizacija IT Connect, kao što sam rekla, ona se trudi da poveže sve aktere iz IT sektora. Pretpostavljam da na osnovu godina iskustva koje su iza vas, sada možemo da kažemo neku generalnu ocenu o tome kakva je scena IT sektora u Srbiji, a naravno nas pre svega zanima ovaj deo Srbije. Ja ću zamoliti prisutne u studiju da se umire, jer zaista nismo sposobni da čujemo ni sobstveni glas, ni da se skoncentrišemo ako je moguće. 15 minuta dok traje razgovor. Hvala vam. Izvinite, Milice. Ništa. Evo ovako, znači, IT scena u Srbiji je poprilično razvijena i u odnosu na region, tako da imamo veliki broj IT kompanija, veliki broj IT organizacija, dosta kvalitetnih IT stručnjaka koji su u svetu poznati uopšte kao vrlo profesionalni i talentovani IT-evci i traženi su. Što se tiče same scene, ovo što ste pitali, naravno da je najrazvijenija u Beogradu, ali osim Beograda vrlo značajne IT scene su u Novom Sadu i u Nišu. Zašto je to tako? To je tako što pre svega u tim gradovima postoje fakulteti koji se školuju IT-evce i ima dosta IT kompanija. Konkretno za Niš, Niš ima više desetina IT kompanija i to je jako značajna stvar za jedan grad. Pruža veliki potencijal zato što IT kompanije donose nova radna mesta. Evo, Quantox Technology s kojim organizujemo ovaj događaj je nedavno otvorio kancelariju u Nišu i već su otvorena nova radna mesta, uskoro će biti još prilike za IT-evce iz Niša da rade. Šta je ono što bismo možda mogli da iznesemo kao preporuku za sve IT-evce u Nišu i uopšte u ovom regionu, što ste možda vi uočili kroz rad sa njima? Da li bi onda postoji neki prostor gdje bi oni mogli da poprave svoje delovanje, da unaprede poslovanje, da se okrenu nekim novim sferama koje su možda manje poznate? Pitam vas zbog te priče o hardverskoj industriji koju smo juče imali ovdje baš u Belami popodnevu. Pa pre svega bih negde poručila IT-evcima da budu aktivni. To je za IT scenu jako bitno. Networking ima ogroman potencijal. Znači da se prosto dolazi na ovakve događaje kao što je ovaj i na događaje drugog tipa, upoznaju druge IT-evce i uopšte se networkuje sa drugim delovima industrije, kao što smo pričali, tu su i organizacije i kompanije i drugi IT-evci. Odatle se rađaju brojni projekti, nove ideje. Za Srbiju je to jako bitno zato što mogu da donesu i neke nove start-upove i projekte koji na kraju krajeva donose zaradu i naravno povećavaju standard i kvalitet života u Srbiji. Između ostalog, IT je velika šansa za Srbiju jer dozvoljava uspeh tamo gde možda nema mnogo novca za početna ulaganja, ali zahteva znanje. U tom smislu, da li IT Connect pomaže takođe igračima na ovom polju da unaprede svoja znanja i da prosto budu u toku sa svime što je novo, jer ova industrija se zaista menja. Preko noći večeras legnete, ustanete ujutru, već važe druga pravila. Tako je. Tako je. Jako dinamična industrija. IT Connect jeste tu zato da samo mu ime kaže, eto, prvo poveže sve te stakeholdere, jer je jako bitno, opet se vraćamo na taj networking. S jedne strane neko nudi poslove, s druge strane drugi traže poslove. Takođe tu je edukacija i to što ste pomenuli, jako bitan segment, edukacija u IT-u. Bez toga ne može industrija da napreduje jer su potrebni novi kvalitetni kadrovi. I IT Connect se uključio u taj deo
obuka u IT-u. Postali smo i partner Beogradskog instituta za tehnologiju koji je nedavno otvoren, gde ćemo školovati, zajedno pomagati da se školuju novi IT kadrovi. To je jako bitno zato što, evo, vraćamo se opet na to da bismo imali što više poslova, što više ljudi koji rade, da bi prosto i profit bio veći i kvalitet života bolji. IT sektor u Srbiji magnetski privlači pre svega mlade ljude i to nije čudo. U mojoj kući postoji šala demokratska država internet, jer sve ono što ne možete u Srbiji možete na internetu. Počev od tog zaposlenja, dakle, zaista generacija ljudi, mladih ljudi rođena nakon, ne znam, 85. godine i kasnije, ima poteškoće strašne da se etablira u ovoj zemlji, da napravi karijeru. IT to dozvoljava. Osim toga, IT dozvoljava i čak ostvarenje nekog mini američkog sna za one koji baš uspeju i vi imate primere iz okruženja takvih ljudi, odnosno takvih firmi koje zaista liče na američke, ne samo po načinu na koji rade, već i po samom, ne znam, interijeru, dizajnu prostorija. Vi ćete bolje znati da nam navedete te velelepne primere na koje se možemo ugledati. Tako je. Evo, kao što si rekla, ja sam jedna od dve Milice koja je osnovala IT Connect. Imali smo prilike, zaista kao malo ko u ovoj zemlji, da prođemo kroz veliki broj IT kompanija i vidimo kako to sve izgleda. I, nažalost, malo ljudi u Srbiji zna da postoje kompanije, kakve sve zapravo kompanije postoje baš u Srbiji. Nije, recimo, istina je da postoje kompanije u kojima su tu i deo kancelarijskog prostora su bazeni, košarkaški tereni, stolice za masažu, bilijarski stolovi, saune, teretane, prostorije za orkestar, za bend, znači stvarno jedno okruženje koje mnogi ne bi poverovali da je danas u Srbiji, ali ono postoji i bogato je. I zato i treba, naravno, da nastavimo da radimo na tome, ali nije suština samo u tom okruženju IT industriji, nego je prosto IT industrija prva negde se okrenula ka čoveku kao zaposlenom uopšte, kao centralnom delu industrije i sve što se nudi u toj industriji, svaki korak koji se napravi napred je zapravo usmeren na čoveka. To znači i sam razvoj, ulaganje u edukaciju tih ljudi i benefiti koje ljudi dobijaju na poslu i evo to okruženje koje smo pričali, koje je tako stimulativno. Tako da baš to jeste ona specifičnost IT industrije i mogućnost koju pruža i Srbiji. Ali osim kompanija, kao što si rekla, internet pruža ogromne mogućnosti. Znači da ljudi, mladi ljudi, gde god da žive danas u Srbiji, da li su to neki manji gradovi, sela, jednostavno mogu da rade od kuće, da rade poslove koji su dobro plaćeni, da mogu da žive normalno. I na kraju krajeva to je na neki način korak po korak se idemo ka tome da Srbija bude bolje mesto za život. Malim koracima podižemo standard ove zemlje. Kada je u pitanju podrška, ta čuvena reč, podrška države, kakva je tu situacija? Mi imamo blistave primere pojedinaca u vladi, ne samo u ovoj, nego godinama unazad. Dakle, pojedinci koji se trude, da li postoji, ne znam, široki konsenzus, da li postoji jasna politika države, da mi želimo da napređujemo taj sektor. Mi smo imali tu tužne priče poput PayPala u Srbiji koji nikako da nađe način da se uspostavi u Srbiji. Zajednici. Šalu na stranu, kakav je vaš utisak o toj ulozi države u celoj ovoj priči? Pa IT zajednica i uopšte IT scena jeste jedan od retkih delova, kako bih rekla, društva u Srbiji koji se zaista trudi da napreduje i gde su svi koji su uključeni upravo se i trude da sve ide napred, pa i država. Jedan od problema, ovo o čemu smo pričali, jeste edukacija, znači potrebno je više kadrova u IT-u i dobit ćemo ih tako što ćemo školovati više ljudi, pa i država radi na tome da se prošire kapaciteti na državnim fakultetima za IT, da se ono što su bile to goruće teme uvede informatika i osnovno, srednje obrazovanje i tako dalje. Znači da se prosto i mlađi i oni fakulteti pruže što više mogućnosti za obrazovanje u IT-u. To je ključno i država se tu angažovala. Znači, ponavljam, u IT-u je stvarno to angažovanje možda negde najbolje
višem nivou. Važna je i kreativnost i često se dešava da, ne znam, na društvenim mrežama naiđemo na ideje i čak na srpske IT proizvode koji nas oduševe po stvarno kreativnosti, neobičnosti same ideje tako dalje. Šta je to u vašem slučaju? Vi stalno kontaktirate sa IT-evcima, postoji li neki srpski proizvod, aplikacija, softver, bilo šta što je vama lično fascinantno, što vas je iznenadilo, nešto što vi smatrate dobrom idejom i što evo, da je danas toj određenoj firmi donalo dobro poslovanje? Pa tih primjera je sad zaista puno. Ima raznih aplikacija koje prave srpski timovi i ideja koje plasiraju na tržište koje su primećene i dosta primjera da su ti srpski timovi dobili velike značajne investicije od stranaca. To je zapravo negdje i pokazatelj da mi imamo talentovane IT stručnjake i stalno to čujemo. Evo i mi kao IT Connect koji smo u kontaktu sa mnogim i stranim predavačima i stranim kompanijama, često puta čujemo da imamo zaista talentovane IT-evce i drago nam je zbog toga jer je to isto negdje mogućnost, vraćamo se na ovo, znači da se pokrenu i startupi koji će donositi nove proizvode i opet donositi prihod državi. Da se vratimo i na sam događaj koji organizujete u Nišu, koji nas očekuje 16. oktobra, to je dakle ponedeljak. U pitanju je programerski izazov. Šta možemo konkretnije da kažemo, u čemu će se takmičiti mladi programeri? Ipak se odnosi na mlade, ali tako? Programere, da. Tako je. Evo u ponedeljak, znači kao što smo rekli, 16. od 18 časova kreće programerski izazov. Svi koji su se prijavili i dobiju potvrdu na mail će imati prilike da dođu, pronađu kod na stranici koju smo pripremili za njih i najbrži od njih će dobiti nagrade. Evo prilike da kažemo o čemu se radi. Za prvo mesto eto, u saradnji sa kompanijom Quantox Technology pripremili smo nagradu od 20.000 dinara plus putovanje na team building sa kompanijom, tako da će imati prilike da vide iz prve ruke kako izgleda zapravo raditi u jednoj takvoj kompaniji, kako izgledaju ti team buildingsi. Druga nagrada 10.000 dinara i treće je promo paket. Tako da to je neka, eto, opet način da ih podstaknemo da se potrude. Da... Učešće je besplatno? Tako je, učešće je potpuno besplatno. Još uvek su prijave otvorene na www.it-connect.com. Mogu da se prijave i dobit će od nas neku povratnu informaciju. Nakon takmičenja pripremili smo i dva predavanja stručna koja će opet držati stručnjaci iz kompanije Quantox Technology i druženje posle toga, networking, malo da se upoznaju sa nekim svojim kolegama, prosto se poveže malo zajednica, to je uvek dobro u IT-u. Kada je u pitanju sam proces prijave, šta treba da znaju oni koji žele da učestvuju u izazovu i kakve su propozicije, da li postoje starosna ograničenja, da li je bitno da li su to da li su studenti u pitanju, da li imaju završen fakultet i tome slično? Što se tiče da samog odabira, mi koristimo više kriterijuma za odabir. Nije bitno da li je neko student ili je na nekom više novo. Bitno je u suštini koliko znanje ima, koje su njegove godine iskustva, tako da oni navode i godine iskustva i mi istražujemo, pogledamo prosto šta su do tada radili i na osnovu toga pozovemo one koje mislimo da bi mogli da učestvuju u izazovu. Hvala Milice najlepše na vremenu koje ste izdvojili za nas. Nadamo se da će biti veliki broj prijava i da ćete odabrati prave kandidate, a svima koji budu učestvovali želimo sreću u osvajanju ovih možda ne ogromnih, ali sigurno podsticajnih nagrada. Hvala najlepše još jednom. Hvala vam.